Jesam, za ulazak Srbije u Evropsku uniju i pored svih kritika koje imam prema politici Evropske unije i pravcima u okviru kojih se ta politika razvija, ali mišljenja sam da model promišljanja alternative treba da se prosto razvije unutar Evropske unije, znači mi treba da budemo deo te šire zajednice, jer i u okviru te zajednice ja znam da postoje jako puno i pravaca i inicijativa i nekih pokreta koji upravo sa kojima delim neka ideološka viđenja, sa kojima mislim da u saradnji svih treba da se u stvari taj sistem menja iznutra. Pa ono što mislim da bi doprinelo same Srbiji ulaskom u Evropsku uniju i sektoru kulture jeste što bismo mogli u stvari da zastupamo efikasnije da zastupamo neke ideje kako kulturna politika Evropske unije treba da se menja. Ja ne mislim da se kulturna politika Evropske unije razvija u dobrom pravcu, već naprotiv, mislim da je u jednom potpuno pogrešnom pravcu koji favorizuje kreativne industrije, njihovi finansijski instrumenti za podršku kulture kao što su Kreativna Evropa, što je bila Kultura 2007-2013, što je sad u ovom narednom višegodišnjem periodu će biti Kreativna Evropa, još više restriktivna ka malim samoorganizovanim grupama, favorizuju se velike institucije koje imaju mogućnost samoodrživosti i koje proizvode programe i profit. To mislim da nije dobra politika, kulturna politika, i mislim da se treba boriti za transformaciju takve kulturne politike, ali da je mnogo efikasnije baviti se kritikom i transformacijom takve kulturne politike unutar samog sistema. Mislim da Srbija ne treba da ide tim putem, da nema ni kapacitet, da nema ni infrastrukturu koja niti da je u stvari opravdan put podrške kreativnim industrijama nasuprot kulturi kao javnom dobru. Najrasprostranjeniji mitovi, ne znam, ne bi mogla sada da baš izdvojim neke posebne mitove, mitovi su rasprostranjeni u svim oblastima, u svim poljima delovanja, uvek smo se susrećemo sa nekim mitovima i nekim stereotipima i nekim uvrženim stavovima koji ne odgovaraju realnosti ili koji nas u stvari onemogućavaju da uđemo u neko aktivnije delovanje ka promeni stvarnosti u kojoj živimo. Što se tiče delovanja Evropske unije, mi znamo da se njihova kulturna politika realizuje kroz finansijske instrumente koji oni imaju, bilo da su oni u oblasti kulture, obrazovanja, naravno politike mladih i tako dalje. Postoji jako veliki broj konkursa same Evropske unije koje omogućavaju različite vrste produkcije, međutim, ti konkursi imaju jako velikih problema. Birokratija i administracija tih evropskih projekata je jako zahtevna i ide na uštrb produkcije i na uštrb nekih kreativnog polja delovanja, tako da svi kulturni radnici postaju administratori pre nego u većem procentu se bave administracijom nego produkcijom, što je veliki problem za produkciju, i postoji još serija problema vezane za te finansijske instrumente, ali s druge strane opet njih nije nemoguće dobiti. Imamo i organizacije iz Srbije koji su nosioci na tim velikim evropskim projektima. Ta sredstva nisu zanemarljiva. Ono što je za našu zemlju uvek problem jeste taj co-funding, odnosno sredstva koje mora organizacija sama da obezbedi u iznosu od 50% od ukupne vrednosti budžeta projekta, što je jako veliki iznos za zemlju kao što je Srbija. Što se tiče strahova vezanih za ulazak Srbije u Evropsku uniju, nemam nikakvih strahova u tom smislu. Imam strahove u smislu kretanja ka nekom okretanja, nekoj izolaciji. Mislim da je uvek ulaženje u neke šire frontove mnogo efikasnije. Međutim, ono što je globalno i što nije samo ono pitanje Evropske unije, to je globalni svet, politika nekog globalnog poretka koja se transformiše rapidno u zadnjih 10 godina. Ka jednom surovom kapitalističkom imperijalizmu, da tako kažemo, ali jednog novog modela sa kojim nismo bili suočeni do pre, naravno, od arapske krize i ovo što sad mi u Srbiji imamo mogućnost, da, mislim, što se suočavamo sa tim tranzitom, tih jako velikog broja izbjeglica,
Mislim, ono što je osnov tog problema je u stvari taj jedan sistem koji, koji postaje nekako apsolutno dominantan na globalnom polju. Znači, to više nije pitanje Evropske unije. Ako gledamo, mislim, i te trgovačke sporazume koji se trenutno potpisuju između Evropske unije i Amerike, vidjet ćemo da ako oni budu prihvaćeni, da oni u stvari na neki način marginalizuju poziciju ono, sistema države kao zaštitu nekih ono, državnih interesa, javnih interesa u korist interesa korporacije i profita. Tako da mislim da je globalni trend ide ka jednom užasno beskrupuloznom sistemu, političkom sistemu, odnosno da se to može nazvati politički sistem, to je pitanje, i da u tom kontekstu Evropska unija nije ni malo specifična, ona je prosto deo celog tog, svih tih procesa sa kojima se suočavamo i u tom smislu, opet kažem, nemam strahove vezane za Evropsku uniju, već to posmatram kao jedan globalni proces i onda je pitanje borbe kako se taj kako se vrši subverzija u okviru tih postojećih procesa i sistema, da li možemo taj proces nekako transformišemo, da li možemo promislimo neku vrstu alternative i kako se to implementira, to ostaje pitanje koje uopšte mislim da više nije vezano za pitanje Evropske unije nego za globalno. Mislim da je moje lično iskustvo upravo ukazuje na niz nedoslednosti, odnosno da kažem, apsurda u okviru samog birokratskog sistema Evropske unije. Prvo, mislim da je konkurs, najveći konkurs za kulturu kao što je Kreativna Evropa. Ja sam kao partner učestvovala na prvom, našoj organizaciji učestvovala na projektima Kultura 2007-2013, gde se vidi niz nekih nerazrađenih i propusta u samoj proceduri, kao i nerazumevanje u stvari realnosti scene, da podjednaku poziciju imaju male nevladine organizacije, udruženja građana, kao i velike institucije koje imaju po 100, 200, pa čak i više hiljada zaposlenih. I u samom bodovanju i evaluaciji projekata na temi broja zaposlenih, znači male organizacije nikada ne mogu da budu kompetitivne, odnosno da budu konkurentne velikim institucijama koje imaju nekoliko hiljada zaposlenih. Ta procedura se još drastičnije menja u poslednjih par godina kada Evropska unija uvodi regulativu da ne može da se outsourcuje, odnosno ne može da se pod ugovor u realizuju ne znam koji procenat aktivnosti koja organizacija ne može da realizuje unutar kuće, što opet favorizuje velike institucije i velike sisteme nasuprot malim organizacijama koje u okviru svojih zaposlenih nemaju tehničare ili nemaju dizajnera ili moraju da potpišu ugovor sa nekom drugom organizacijom koja se bavi produkcijom ili dizajnom, da to ne mogu unutar svoje same operativne strukture da realizuju, znači one bivaju diskvalifikovane. Znači mi vidimo u toj celoj proceduri niz propusta koji ukazuju na nerazumevanje realne slike produkcije savremene kulture, ali opet kažem, mislim, ti instrumenti financijski stoje na raspolaganju i ako hoćemo da utičemo na njih i da ih menjamo, da budemo aktivni u toj kritici ili u tom procesu transformacije tih debirokratizacije tih sistema Evropske unije, mi moramo biti deo, moramo biti, mislim, unutra, da bi uopšte bili legitimni da se borimo za transformaciju tih sistema. Ja mislim da ulaskom u Evropsku uniju ne bi bili sami. Mislim da ima jako puno ljudi u svim zemljama Evropske unije, jako puno pokreta na koji u stvari potpuno dele neke vizure i neke ideje kako se te procedure i uopšte u kom pravcu treba da se sistem razvija, i mislim da ta povezivanje upravo sa tim ljudima i sa tim akcijama i sa tim inicijativama može u stvari ojačati nas u Srbiji.